Dobro jutro, sine moj, vitezu srpski moj vredni sine. Jer ti voliš, sine, što si moj vredan sin? Da. Jeri, sine, šta si ti to nama spremao jutro? Burek. A šta mi još dalje uspio? Da li je gotovo? Pa, jest. A si siguran? Da. Što bi je to. Da vidimo, sine, šta si ti to nama pravio? Luče moje vredno, mnogo vredno, mnogo vredno. Sve zna da radi. Sve. Polako, sine, nemoj se izgoriš. Bravo, sine. Bravo, to naš domaći burek, sine. Da. Da. Jere, sine, hoće da nam daš tajnu. Kakva je bila receptura? Kore, rendani krompir, mleveno meso i crni luk. Halal ti vera. Halal ti vera. Pravi domaći burek. Sine, mnogo si dobar, mnogo. Ja mnogo volim kad si ti mnogo dobar. A voliš ti, sine, kad si mnogo dobar? Aha. Ti si tatino luč. To je domaći burek. Burek naš, ali dobro, od gotovih kora, znaš, tako? Tako. Će naučimo da razvijamo kora. Ja mislim da je burek bolje onaj od gotovih kora, da zbog čega? Zato što uglavnom vi pekari tamo kada razviju kore i kada prave onaj burek, uglavnom kore nisu pečene kako treba. I ljudi jedu živ burek. Ali ljudi toga nisu svesni. Zato kažem da to najbolje burek od gotovih kora. Burek. Burek, znači burek, meso, krompir, luk. Pa im burek, ali tako, sine? Tako je. Bravo, sine. Nismo htjeli da go krećemo, a? Je bravo, Aha. Ali može ovako, što da ne. A što ne bi moglo? Lučemo je. To za tata, sine? Da. Bravo, već spavaju. Nemojte soladi burek. Zalepio sam me. Bravo, Luče me, hvala ti, sin. Hvala ti, Luče moje. Ti si tatin šofer, ti si tatin leportan, ti si tatin vojnik. Jer tako si? Da. Ti si tatin kuvar. I pilot. I padobranac i ronilac i kapetan broda. Sve si ti tako. A voliš ti, sine? Aha. Bravo. Idemo šta da radimo? Da jedemo. Da jedemo i tako.